Żelna je wadliwa, manie ili jacze, bilo kad plače, ili se smije. Kao na vjetru list, lako se mijenja, kod tih stvorenja varljivo sve je. Nek se i kune, ništa to nije, vječno se krije. Prava joj čud, prava joj čud, da, prava joj čud. A kaj to kričiš? Kuli gdje sam njegu? Dobre, a da budete vi već jednom zapamtili da ga morate zvati Stjepan? Kako ste zatucani ga Bog pomori. Daj ti prestani raži buliti u toga kompustora. Same nam nabijaš račune na telefon. Od toga tvojega pasovanja pute hiže, Bog me nema neće nikakve koristi. A kaj pa vi o tem znate? Ma niće zgovoriti prav, ne znate. Nije kompjuter, nek kompjuter. Nije pasovanje, nek fejsovanje. Osim toga, ovak jedino moram s ljudami ostati u kontaktu, pa mi merti nekdo i nekakšni posao ponudi. Je, je, ićeš posla, a Boga moliš ga ne bi našla. Ok, nema nekog A boš služila, onda bo mi neke druge napravila. A zdaj, dok živime od Jurine penzije, dajčko mi papir. Joj, mamek, tak se mlačem. Sigurno si pak fine štonce napravila. Prekno dvorišća su mi zadišali. Znala sam, sinek, da jedini ti poštivaš kad se tvoja mati muče ukratila. Zato si ti slobene najrazimeš. Jezus Marija, im sam našla žoha na žvance. Ti koza jedna, kak je žoha? Te su majski čvrčki, kje sam imela vane, najža na najža. Vanje smo ču, znaš? I kak znaš kak žoha zgleda? Pri nas ga nisi mogla videti, nek jedine pri sebe doma, kje me ne bi čudile. Lajski čvrčki bi mogli biti čarni i plesnijevi. Kolike vidim, ovijem tu istu noga zrasta, a toga pak nikda u životu nisam čula. I kolike je mene zaznati, žohari ne ide u mas, nek meni. Pri sebe doma sam se na apoteku naučila. Moja mamek je tri put presejavala meni da je žbanca djelala. Vidim da njeste čuli za site. Selenka prokleta. Joj, Ljubica! Zgledina smjeha ima prav. Pogledaj, i na plaća hnjanjem to nijeve, to ipak ne okećajni kukec. Ti ose stari čorovi, dvoje bedaste glave je kukec, ali mi se vidi da bi tam krepalo gladi. Kak bi njezino kadijeru mogel biti, kukec, kad sam ja čez očari gledala da sam žganca kuhala. Znaj si ti gledala čez kako god očari, ali jesi ga gledala kam treba. Lukala si ti čez oblak prema susedam, a bi mogla kako pa razmisliti. Joj, čujte ljudi, mene tak želucu kruli, kada sam mlada mačka pojela. A bi si bile dobre spiti jednu rakiju? Sneha, a buši ti rakiju? Ne, hvala. Toga otrova, kaj vi rakijom zovete, ne bilo. Znamate, Jägermeister i nekakav drugi slatki likjer, te morti pili. Če neš ti, onda ne mi ti ja. Tak je. Zdaj da ste se najeli, budete prigovarali, iz menu budete talija tirali. Bog i bol me nije bile žoharov. Nek me ti jedan ili dvo. Želucu me tak bolje i drapne. Meti sam da nisam bila tarog žohara pogutnula.
Misliš da bi mi se mogli kako ubjegla dogoditi? A da nisi Mortino seća. Daj nam već poče govoriti. Sam se već boge splašili. Znaš kaj? Oj si ti male v komoricu legne. Punta male zmasirao. Pa kaj mu prešao, brate. Odi, mi ti pomogao kad se ne bi mrti zvrnula. Jura. Kaj? Naša Sneha je već pri nas 6 mjeseci, ali mi se ne vidi da je noseća. Da nije mati jalova. Daj pite štetika, kad čakaju grunta je dosti. Njegovi padaši si već moje po 2 komade djece. Ljuba, najrijeva ti nos kamo nije mjese. I ti nijesi mijela večnih jednoga. Ja sam se zalogao s 15 žil. Da sam delao tak po selu, kak pri hiže, denes bi sigurno bile po sela mojega. Ima se štijem spinčiti. Yes. Ti, Bujanec stari, tako što povedal. A ne bi bile bolje da si rekao da si već okol delovnih doma. I znaš kaj? Nisam ti ja puste zrijevana jajca pala, nek ti boli jedin. I onda hoćeš reći da sam ja kriva kad nemamo već djece. Pravi je meni pokojni djedin povedal, pokvaren si do kosti. Moja nesreća i tvoja nesreća. A kaj se da ti kavlja onoga drugoga? A kak ne bi sirote susede pomogal, kad sam pak bil bez straha zajedno i za se? Je, pomogi sirotu na svoju sramotu, pa kad nisi prije povedal kaj bi i ja pomagala po selu. Ne, vidim da od toga nema koristi, će nećeš ti štete ka pitati, bunga ja. Ne budem. Dobre kad si došao. Čuj štete. Reči svojima, kaj bi ona menje pušila, pak ju naj nikakvi žohari po želuci drapali. I još neke. A kaj čakate za tu? Mame, povod z vami. Kakva deca? Čije li deca? Joj, bedak jaden, pa tu se govori o tvoje i o Balekove dece. Po svoje prilike već trebala biti noseča. Zate pitam kaj se čaka. No pa mame, naj tako govoriti. Ja ti se svaku noć trudim. Aj, Barbara ume. Pa kaj ne vidiš da smo furt zmučeni? Aj, postani. Te je. Aj, jutre. Jutre mi koljena klecaju kao da sam po lojtrice hodim u breku na ruku. Mi se vidi da baš te i djelaš, jer od toga tvojega silnoga posla od tamo pripovjedaš. Gore, dole, nema nikakve posla. Kak čer kamen. Aj, bara nije na čira, potpalka ti, dok je još čajta. Ipak je njom došla, pa će bila stara pred 21. Ti bokca, dobi reka da stigneš i novina prečitati, kolike te paš po sadu. No, ljem pod na neke slobane i neke pametnoga najdeš. Kao ti čorba koka zelje. Znaš kaj? Kaj? Ti si s novinami jedine znaš. Rito brisati, neće ti je ja pririhtam. A da ti je ne pririhtam, ne znam kaj bi mi bile dosta. Hotel ti puće ga luga za tvoje gače. No. Kak, daj pusti mi. Ljubica, pa daj prajdi šecun po kiselu vodu. Bi si jas pil jednog mišta. Znala sam ja da buš na kraju mora priznati da sam dobre skuhala. Pa sam rekel, no dok da buš me pošportala, da ne mislim se dosta nažijela. Puštajte me na miru, idem još je cipula popraviti. Ti, Štefe, prejdi polnicu po klince. Dobre, bom ti ih donesi. Ja sam ti pjevao, moj ten sonja cijeli vijek. Dok naš još
Браво, тулике, смајте окуо. Барет! Та си глуха! Ка не чуеш? Ось мати гижу. И ме замазана, кај да не ти јена баба прихиже. Барбара! Барбара се зовем! Ке тулико кричите, мертве би збудили. Какве враже муштерије, добу то дошу так финисти. Мети ти јани габери ли би дал сти јоси. А се то де не зове муштерија. Снега, дай се спомине кога Бог заповеда. Муштерије је фут право. Че је бедаста, ја пу не заслужим. А че што му пијана, ја да бим већ на тринкерту, нек сам посла рачунал. То си дјете запамти. Нисам ја ваше дјете. Мене су мој оћа и мати навчили кем требало навчити, за друге ме није ни брига. Није вам за прав, однесите си ти свој банк кочак су з вашими смртливи типови. Кочак би ти мана запарло. А вен не ходиш моју кишту по пене за себе за цигарете. Лепе су то навчили отец и мати. Пене за ми спретичете, тих пажели знаков, а и сами знате да тека там денете, как ти заслужите, није доста ни за клинца и дрету. Кам најчете оне па пјернете, ха? Не разберте за капата ме парадајзе. Ого, крадивко је, Ано. Штела би знати кам пене се справљам за постаре дане, за љубицу и за се. То ти не бом поведал да ми кача очи попа. Барбара, Барбара, па прије си се з маму свадила, не мораш још из јоку. Сам си правил моле, веќе, не мрем јока слобити, куни кухала муку дјевате. Сам те посла по клинце, ти си прешо спат. А ти разлиш кај ти човек мери, ја клинце требам дене стај. A ne sutra ili na petulje. Joj, oča pa razmem ja kaj ti povijedaš. Ani meni ti se tak spi. I željen sam. A mati možete donesli kakvu vodu? No lijepe, ni vode si ne mrete sami donesli. Niti ti, niti bare. Kam bi kaj druge napravili? A slovo ne pitam, a se napravili blage? A se nahranili živinu? Pa ne stigne me se. A gde su klinci? Podruhu su ti. A nič, moram biti ja sam pojnje. Milica, po kam se tak žuriš? Po kviš da Ljuba još nije nigde na vidiku. Ah, ti Ljubu! Znaš da mi ide jake na živce. Tako. I baš me zanimlje s čije sam budene spalila. Gde sam si ja? Bog, ženska, idem ja! Joj, Ljubica, gde si ja to? Nismo me svoje vidite. Same si ženske vodu zemam, mam sam na zajedno. Ljubi, daj, žuri se. Čuj, od gda je snega došla njihovu hižu, Ljuba jake visoke zdiže nos. A kaj ćeš? Imaju ti toga jednoga dečeca i zdati mislim kak te oni Boga zabravili žive. Pa gde ti i velim? Ti znaš da su Jurini jake veliki bogatuši. O, nije moći reći. I pune toga su mu ostavili. Istina je. Ali je i Ljubav pošteni sulj dopeljala kad je za muža došla. To je istina. I da tulike lijeve braka imaju same toga jednoga dečica. Pa pitam ja tebe, komu bi Juni te se ostavili? Pa tako sam si ja. Evo, evo me, gotova sam. Milica, si me pitala gde sam tam duge je, pa sam froštu keli rihtala. Bara, pa znam da nisam zdaj sama da mam snijegu, pa sam morala privuljati. Ču! Pa znam me da imaš snijegu već pol ljeta. I dala si joj zdaj četiri prijiže, a prije ste bili tri. Pa kaj je te za tak jake pune već pustiš? A kolike mi je zaznati? Snijegu? Ti se posku priradi kaj kobilu pripraže i rihtak nove hiže. Joj, najmam tak. Pa znate da sme Jura i ja dosta mehkoga srca. Daj bi našu snegu mam radi pritirati, delati. A i štepiku treba dati cajta mole već za švajnjenje. Da, da, baš da je to, ne bi rekla. Ali majti bu, nek ću,
da nam to ipak pobije, a kaj si tak finova onda te ti dene skuhala za isu? E, baš me zanimlja. Ženska, dene sam tak fine žgance s čvečki napravila, kaj su si moji muži polizali prste za njim. Da sam male več napravila, bili bi im trbuhi pukli, da su same iskali postelju kaj ih je drijem lovil. Moram si misliti kak su fini bili. Dobre da su nijesu i nohte za njim pojeli. Nek, babe, moram vam neke važnoga povedati. Pa denes je pak dišale po klobosica pri Jože i pri one njegove Dore. Spilja? No, pa ti veli pa mam nos. Je, Ruža, je. Ona njegova fina gospa za misli Dolores. Deju je zgrada dopeljala. O koliki povijela, kak si meni nosi, rad poije rijesku župicu, gdje ju skuha, nalemu vode, gdje su se kuhale klobasice. Je, za Jožu fina rijeska župica, a klobasice, kaj merti, jesu hiti tarovani ti nemaju prihiže. Ne hiti pjesu, sam ju ja pitala, znate pa se mi male vaš družime jer smo si kumovina. No vi ste male bolji ljudi. Pa mi je povjedala da nekda sama poije. Maka je povjedala još da je daj na nekakve euro dijete, kaj ti ja znam. Te pak nekako ne mogu. Da nekda ne temamo susedu da ili komu poznatomu. Čuj. Ja sam je suseda od prvoga dana kak je došla si. A toga ti već ima 6 let. I ne zmislim se da me je ikada ponudila s klobasicom. Pa nijesi je simpatična. Nekak najbolje poštara pozna. Svake male vidim kak ide od nje. I masnu bradu nese, a smije se. Od vuha do vuha. Joj, Milica, pak nije ona kriva kad pošter pogodi gli onda kad ona Jože kuha rijesku župicu. Ona je rekla da te njezin Joža najrajši je, ona njega jak ima rada i zato mu kuhate. Ima ga i zake imeti rada. Ipak da ju nije zel, još bi denes ostala stara puca. Jaj, naj ti biti ljubomorna. I ja sam ti sigurna da su se oni z ljubavi ženili. Najmirači, če je ljubav pitanju, onda ti je te ljubav same prema njegovom novčaniku. Možda ti, Milica, imaš i prav, ali nisam ti ja sigurna duetu i koga sad. Pogledaj, pogledaj Dolores, to je feže ženska, najbolje ljeta, a Joža? Pak je stariši od nje 20 kusur lijeta. Rajši reči da se prilepila za muža, taj sam dijela i dijela. I ne gledi po ludska ženska. Joj, Milica, pa nama zdaj rekli da bi bile bolje da je ostao stari dečke, neka se za nju pomogel. Same se nadam da mu ne u taj rijeska župica presela. Nek zdaj već kad smo prihrane, a kaj si pak onda ti deni skuhala? I ja strepje čuču za. I nije se pojel, sam skuhala jugu. A one mese, kaj je jastrebu ostale, sme prepetli pak smo pojeli. A ja što sam imeli na jesti mesa, i sam pa pila da si uz Jarka za glavu nesla, same su krila i noge klepedala ovdje. Čuj, kulike je bile, bile je, nam je bile dosta. Znate da mi nijesmo požde rubi? Nekad nemo taka jesti. Ali već je vrijeme i dima i ja sam si kupila kad sam mislila još se bi mogla jake grde posvaditi. Aj, Milica, kaj bi se posvadila i se zna na račina lijeta, pa zato je li to što tu čuču mogli polno selo nahraniti. Da. Aj, bok, bez zamera. Thank you.
Thank you.
da ću sad kad si ti ovdje biti dobro, nego daj se raskomosti, a ja idem zaključiti vrata da nam se ne pojave neželjeni gosti. Znaš, one bi seoske babe imale štofa za priču. Nisam razmjela. Nisi ni trebao, odmijem. E, Freše. Jeho, ajde. Ovi pivo.
kaj bi mi posudili nazaj onoga finoga biljnoga sirupa, onoga ti sam spravljate. Znate, moj Martin je tak betežen, a zadnji put mu je baš pomogla. A nema problema. Evo, izvolite. Oj, fali ti se za vraštvo nesli, pa Bog vam plati. Gospođo Štefica, ovo nije nikakvo vraštvo. Ma nije potrebno da zahvaljujete, ali tek toliko da znate. Ovo je prirodni pripravak kojeg preporučuju i liječnici. Ali suseda Dorica... Dolores! Dobro, Dolores. Prinam se takve li, vraštvo je sve onike odpravlja. Beretik i zato se ne smiješ paliti, jer onda kak ti ne pomogle. No, htjela sam vam sami reći, ako tek je trebalo, dojdite k meni. Pa i vidlo ste pošte. Dobro, vidite. Dojda će nam u ponedjel poštu tu i. Pa makar i nas pominek. Bez priga. Gospođa Kuštefica, doviđenja. Sigurno ti je jasno da nije došla zbog sirupa. Ona će mene kontrolirati. A ti? No, draga, pa nemoj se ljutiti. Pa da znaš, lijepa si dok si ljuta. Da? Je. Sviđa ti se tako? Da, jako. Uzmi stvari. Odmah. Idemo onda u sobu da ti meni pokažeš koliko ti se sviđa. Opet? Da. Prišete si te zglave da bom ja vas iskavala kad bi vi gospoda bili skalicu usluženi. Drugi put će bude i šteli piti, bodme bude si i kuhali. Pa bumar. Ubolja. Pa ja. Bravo, put plavu. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, Bog da je Joža. Baš mi je drago kad si došel. Ne kaj si sadi, buš iz prvu kupicu vina. A kaj treba tam dobro nam donesle? Čuj, spil si ne. Sel si bum, ja si... ali pil nem. Moram biti pri zdravoj pameti. Užbar, yeah. Kada je, pri zdrave pameti treba biti fun. A kaj se to događa kad tu zdravu pamet fun dozivaš? Ja ne znam kako bi povedal. Pri moje hiži je veliko zlo. Pa gdje pri dućanu nije bile nic čuti da se pri vas kaj čudnoga dogaja. Osim da klobasice dišiju. Znam ja da vi znate. Sam se djelate da ne znate. A te nije lijepe, nek ste moju Dolores uspjeli na milost i nemilost. No, kaj se tak vrtiš te prde zgača? Evo će vam povije, ja tu povije kaj se događa. Vrak mi se hižu na selju. A te! Rođa, Božu ti torbu, kaj to povijedaš? A si to kao ti vidio? Kako bi je? Joj, najme, niti pitati, Jura. Hej. Čim se zmislim, tak me je strah. Sve mi kosti klepeću. Yeah, yeah. Črni, kosmati, veliki kak koružnjak. I zato sam došao tebe pitati, e bi mi moglo nekako pomoći da se toga zla riješim. Je, yeah, dragi Joža, teške sam už ti toga riješio. Bum ti povedal. Prije pune lijet, tam na Torbekovom brijegu. Na Torbekovom brijegu? Jemu hižu se doseli zrak. Takve zvoje spodelao kad su skoro čisto sipano jeli. Ja je, te je istina. Brana je na sivu obesil. Koga je zlijetil na hižni krov? Gazdu. Njega je zlijepu za zidal. Za mene ne. A gazdaricu, nju je nekam odpredal, dva dana je nije bile doma. Govor zna kaj je z nje delo. Sama nije štjela reći, kak da se nekoga imamo zajim. A drugi su povijedali da je čistem, pa niš ne zgledala kad se vedlo. Sam se ja nečega zmislio. Kaj da kudiš? Pa bi mogli toga tvojega vraga. Nije moj. Uloviti. Iš njem velika pena zaslužiti. Kam Štepe? Pa ne štel toga vraga nisi kupiti, jedine da ga moćih mora preći. Pa naju ga kupili. Buma otvrni selski turizam. Pa buma ga na lanc ili v kave zdjeli. Svi ljudi buju vraga glad hodili. Pa nam bu velika pena zanosili.
Ti posranec jedina, ribu švraga hlobio gdje si mišu stravu. Pa ti nije vrat kokoška bi bi neke prije. Još ga neke našu hižu navadiš. Pa se mislio sa one pomoći, kaj sam vam dar? A kaj buš ti pomogio? Naime, ideja nije tak beresa, ali za neke takvoga treba biti spreten i pametan. Ja sam se za neke zmislila, Jura. Kaj? Joža bi trebao pratiti coprnice Jure. Ja sam selu čula da ona zna odpravljati vraga od hiže. Joža, Bože ti torbu, nikam drugom ti coprnice Jule i onog vraga od hiže odpravila. Je, Jura. Kaj? Ja prešla, ne. Ali nikdar pri njoj nisam bil. Niti ne znam kako zgledi. A kaj bi je povedal? Ti bedak je. Pa kaj si pa zadal, kada smo se na Krapinice kupali i za onoga velikoga zavojda gdje smo ga zvali Mini-Kun. Da, znam. I onda prejdeš tam dalje male vrbi, tam gdje te bile furt strani. I sad me. I zakričiš. Jula, Jula! Če je tam ponovno došlo. Ako se kdo nešći drugi pojavi? A to bi se drugi mogao pojaviti. A i ne mreš se prevoriti. Jula ti ima černe lasi kaj vugle. Dobre. Pogarbljena je kaj sluga pol. Dobre. Nosi hlače kaj muž. A red kaj data u oči pogleda. Hvala ti, Jura. Hvala vam, dobri ljudi. Idem. Same kaj bi svoju Dolores spasio od tog progletnika. Ajde, bom se nekak slušao. Ajde, bom. Jura. Kaj? Kaj ti je tu i neke jake sumljive? Je, ima neke sumljive. I znaš da mi se Joža smiri. Pa ti mene, zato vidim. Tu kašu kuha Dolores. K njoj vodi šoc. Same ne znam doj. Pa tak neke sličnoga je i Milica Denes pripovjedala pri dućanu. Pa si mislim, pak nije Joža tak veliki obrtnik, kaj bi poštem njegu po svaki dom tolike pošte ću računati. Neće dijela račun bez krčmara. Sakari dojde naše krijet, a boji se da nam bi dojma. Kaj si pak ti zdravu za njezinu riječi? Če je ona kaj skuhala, znala se ako ona iz toga riječi, nek same kaj bu Joža na kraj postao bedak. Dobar dan. Vi ste sigurno teca Jula. Dobre, kaj sam vas sreo. Kaj to djelate? Nisam ti ja teca. Pazi da ti nem zaždala lica kak pereca. Kaj ne vidiš kaj djelam? Metlu djelam. A poke si pa došao u tu pustoš? Najte biti, mam tak budi. Pa selo vas svi zovu teca Jula. Pa vas onda zovem ja. Pa došao sam zato kad pri hiži imam velikih problema. I kaj bi ti ja? Za nevalje pri hiži su si ljudi sami krivi, pa naj si sami rešavaju. Ali teca Jula, tega se ne vrem ja sam riješiti. A moja Dolores tako pati. Srce mi hoće puknuti poradi nje. Molim vas, pomorite, molim vas. Muško srce radi ženske da će puknuti, te još nije sam čula. Da će taj drugo, puto bi se već i razdala. Ili si bedak, ili ti je ženska tak mlada da vidiš crnu mačku mrkletnice tam gdje mi povječka je. Vrak mi se v hižu naselio, pa sam selu čul da bi vi mogli, zapravo da ste vi coprnice. Kaj je te bile? Da su Joža i Julo ponoreli? A, guma počakala do sutra. I znate da se bu sese znale. A k ne, Denis, sutra bu sigurne. Štepica, pak nije treba čakati sutra. Guma, ja još Denis povijedala. Čujem. Joža je došla našu hižu prosit pomoć. Rekine da mu se naselil vrak hižu. Pa ga je Jura poslao k Jule. Koga? Vraga?
Joj, oni dva, vi si baš pasa. Joj, najpripovijela ti belostoće. Jura je poslal Jožu, Jure, kad ona svoj cop riješila vraga. Ha, znaš kaj, puste maminjan na stranu. Nek Ljubica, počela sa tvoja Sneha nekog kružiti, jako bukaj novoga. Kako te lijepe kad urodila. Joj, Štefica, im bi bile lijepe, ali nije nosača. Dabljala se, nič ne djela, same sedi, a mi smo za mami dobro živjeti. Ja, ja, im povijedaj po sali, to same jete obliznijeka, kruh po kluk. Ti buš ne mene povijedala, ti. Jer vi niste niga druge jeli ne jednu prostu župicu iza materi bažu. Sramne bile. Da se pogledaj kako si ja. Kaj da su te zječnjana dopeljala. A bare ti ne nik da te se. Starka Martina Milica mi je rekla da ti je štetek smetnjala. Kaj? Da je neke dan vodu u njoj spad i čiste nič nije napravljeno. To je te vidjeti! Prosta, prosta! A ste povrela je rad vas pomol, takak i Jožu. Ali si čula, Luža, kam je? Pa najte tako na hudom po bujvom gardi glasi, po stavu zišnju, tako da i nije već dosti, ne? Ma, Ljubica, pošli ti reši svoj snegu k mene. Ue, ja nakrala urežnu vodu, pa pošvidla kako mamu seća. Kaj? Ti bi mene urežnu vodu djelala, ti flumna, ja? Ja, brat, smiri se. Nemoj se spuštati na njihov nivo. Mi smo iznad njih. Pusti me, pusti me, pa bi mi zgrabila za duhe, da već nikad ne upala na pamet moje ime. Čuj, Štefica, pa kad ti ne bi urežnu vodu napravila ovoj tuj? Pa ne, ona ostana nosača i rodi. Ka ne prešla s toga svijeta kaj sehla jabuka. Pa bi Joža onda imel razloga držati u kaj kap voda na dlanu. Ne, imaš pravo. Ne, Štefica, i još neke, napravi ti urežnu vodu njezinomu Jože, ka ne vraga vidim. Molim vas da mog supruga i mene izostavite iz tih svojih primitivnih obreda. Ljubica, naj ti verovati huta bedo smrće. Otkud bi vrao došak naše sebe? Pak mi si hodime k mešem, Boga molime i nijemo meste našem sebe. Nek, če mi je pitanju kake všoc, de se vrti oko Dolores. A kaj ti, Dorica, na tebe niš? Ljubavorne ste na moju ljepotu i profiljene se. Izgubile ste svoju ženstvenost i zaboravile što je ljubav. I ti isto. Sada, izvrtanjem nekakvih priča, pokušavate me na križ pribiti i razdor u moj dom dovesti. Sram će vas biti kad se istina dozna. No pusti me, na bubnja. Draga, smiri se. Opusti se. Idemo duboko u dahni. Ajde, duboko u dahni. Zadrži i zdahni. Tako je, idemo još jedno. Duboko u dahni. Zadrži i zdahni. Tako je. A sad idemo. I onako očekujem jednu ugodnu posjetu. E, drage mi osobe. Bože, dragi, aj ste vi te čule. Ljubav, kak je ona rekla? Da ide duboko u dahni. Ljudi, kaj da gledim nekog u tursku seriju? Ja već to ne vem ni gledeti, ni trpeti. Štefica, ti si tu najbliž, ide na ktabeno kao. A pak imaš mati kaj slatkoga? Imam, imam. Ajde, onda idemo. I rekla je doprnica, tak me plahnula zmeku po pleći,
Bog i Bog me vidio sam sve zvijezde i morao sam pobeći. Ti mule cijane, pa kako si te mogao reći? Pa kako je ne bi rekao kad si rekao sam da je copanica? Ona je copanica, ali se to tak ne veli. Bum ja peše stol. Joj, hvala Bogu. Ali nadar moram još cipel dogotoviti. Jej, kaj smo sad bušno stavili na cedilu? Čakaj, gruntam si. Daj se zgrunte. Jula je Štefeka za navijek imela rada. To znam. I čala je porodila. Da, i to znam. Bude on preše stovu. Bum preše. Štefek, no. Da ga pozvali, ne muška ti znam. Bum ja, Štefek! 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 Kaja? Daj vodi z Jožu Jule. Pazi kak se spominaš. Reči da sam vas ja poslao. I onda povije kaj se zgodile priože. Najmio kalja ti u obraz. Sine, pamet u glavu, hote. Kaj ste i te? Ajde. Ide, bok. Bok. Dobri dan. Dobar dan. Kakav dobar dan, dečec. Čim vidim ovo pola tebe, mami se smrkne pred očmi. Poveći do je koga dopeljal, inače buši i ti, dečec, maknete mam rada dok popleći. Strino Juva, pa najte se mam srpiti. Oća ga poslali i prvi put iz deka. A ja sam ga same dopeljal, ka ne bi pa bogec popleća do tuti. Nek, moj oća je rekao, da ka on ne zna, kuke se vi razmete, ni razlog da ga mam odpravite. A ja to. To kaj je povedal i kak je povedal, ne prolazi tu mi. To kaj ne zna, još ne zna da ne zna, je opasno za njega i za sve okoli njega. Pa dobro je, pogriješio je. Pa nema mu zate malu kožu odrli. Zate sam ja došao z njim. Teri znam da se razmete v pune već stvari, neka su nek teri kak ti visoka škola zbavili. Kak ste već čula, naš vam kum Joža ima velike probleme pri hiži. Dajte mu pomorite i odpravite toga nečastivoga, če Boga verijete. Ja, dečec, pune toga sam te naučio, ali ti ne znaš da je to teško za napraviti i da ja to nemam za badav delati. Treba puni posla predi prevritati nek se hiži dojde, a pak još da mat veze. Nima ću rada s hiži same tak stirati, treba dosti penezati posel. Ja vam garantiram da mu Joža sve poštene platili. Čemu bude toga vraga više odpravljiva? Pak sam ja sam povedal da mu je ženska na hiljadu muh i da je radnica strahu da i nju ne objaše. In si ne mislim da je tako. Mi po selu dela konkurenciju s nekakvim jogami, dihanjima, sirupima, vodicami, a to ne volim niti čuti, niti videti. Znate kaj, te vam se ona same pravi važna. Kak ti da neke zna? Znate kak je te mlada ženska, kak ono, s takvim starim mužem, kak on. Pa mora se nekog dokazati. Kaj se da što tu će nagovarati? Te si sejno glasite. Ja, dečec, či je tak, ideme na pus. Al ti nam tu nemreš nič pomoći. Hodi doma po oču, najzeme lampuš i najdojde sin. A ti, Joža, najbiti strahu, najbiti strahu. Tu su penezi. Zemi si glogo kolec i svetu vodu. Hodi, hodi. Ja bom zela proroge bile, glugu palila, Boga molila, kaj bo taj pali anđel, prešlo ste i živun. Jura, a si brze došao. Ja pa tam si rekla. Ti na jedan kraj, Joža, ti na drugi, a ja idem na vrata. Ti Bogo, pa jesma god i drago. Ime te naš poštar. A kaj djelo on križe po tvoje dole? Znam je donesu propagandnog materijala. Je, je. Ja još nijed
nisam čula da bi poštar večer nosu teba. Kako ga slijeka materijala? Propagandnog materijala. Onog papira sa puno slik iz shopping centra kaj reklamiraju. Ne razem ja kaj ti povedaš. Ali raznem i vidim da si je hlače slijekal. Baš me zanima kako je te robuštele reklamirati. To bi se veći razmelan. Ljudi, pa najte s toga djelati komedije kad si je čovjek hlače slijekal. Pa ti je šte vidi da še krije, pa te mora hlače slijekal. Tako, ja. Vidi se tko je ovdje pametan. Gospodin poštar me zamolio da koristi naš toalet. Znaš, kod susjeda Blažinića su mu dali tjedan dana staru bučnicu, pa ga je potjerao. Nego, dok je došao do nas, već je skoro bio prezio. O, jadan čovjek. Ja, sve je dobre, kad se dobre završi. Vrava za zajnje smaglovi. Ideme zmiren dima. A ti poštar, ja poštar se. Budi gotoven, pameti glavu, svoj posao dijelaj kao Bog zapovijeda, kad te najbolji ljudi s vragem parili. Ajde! A, ne. Ne bi se tako spominali. Ni me briga kaj je on deo i kaj je kamen delati. Nek ti, Joža, daj meni peneze kak smo se dogovorili. Ajo, ti nikakve peneze ne zdobila. Z moje niže vraga nisi stirala i nemaš nikakve peneze za dobiti. A kaj si ti misli da bomo s tvoje hiže vraga zrod mi stirali bun? Kulik je se ja raznam svoj posao, drugo vraga pri tvoje hiže nimi ti bile. Tic! I daj bilja Darku pa smo kvitu. Tic, oprnica stara, kakve peneze hoćeš od mene? Mor ti hoćeš reći da moja Dolores ima poštara za šoca? Sam ti rekla da se raznem posao. Tak, nekak, je! Jura, hey, ko Boga te prosi, ti se razmeš naše selske pravice i regule. Je. Yeah. Daj poveć, kaj moguće ti nešće rogati da sam to ja. Ma Josipe, nemoj tako gledati da stvari biti pod utjecajem predrasuda. Pa ti znaš da ja tebe nikada ne bih htjela povrijediti. Ali moraš stvari sagledati i sa naše ženske strane. Ja bi to... Pogotovo mladih žena kao što sam ja. A sigurno sam da će susjed Jura znati pravi odgovor da... E, draga moja suseda, nije lijepe kad si napravila. Trebala bi te koštigovati po stare sajaske regulama. Joža bi trebalo dobiti zadovoljstvo. Gospodine Jura, ja znam da vi poznajete stare regule. Yeah. Ali tko je pitao žene da li su te regule jednake za sve? Regule koje kažnjavaju žene i na koje niti jedna žena ne bi pristala da se njih pitalo. Zato vas molim, prije nego zadnji sud dadete, poslušajte. Dolores, svaka regula ima pravoga razloga za kaj postoji. Još bi te same štel čuviti, kaj imaš ti za reći u svoju obranu, svojega postupka i čistoće duše? Evo, gospodine Jura, pitajte mog supruga, ovdje prisutnoga, jesam li mu se svaki put, kad god je poželio, ne uskrativši nikada, podala svim svojim tijelom ili nisam? Jura, ne moraš me ništa pitati. Kaj je? Moja Dolores me nikad nije uskratila tjelesnog užitka, koliko god sam to puta iskali, koliko god sam puta to štel. Tu nemam nikakvog prigovora. Ej, Joža, jebi ga! Gospodine Jura, pitam ja vas, sve ovdje prisutne. Ako je moj suprug vas da od mene dobio sve što mu je bilo potrebno i drago, što mi je valjalo, ili mi valja činiti s onim što pretekne ili ti ostane viška, treba li to baciti psima? Ili, nije li bolje to ponuditi plemenitu čovjeku koji me voli kao moj muž i više nego samoga sebe? Ne, ne. Ili,